Žao mi je što nisam iskoristio svoje šanse, imao sam ih dosta. Krivo mi je zbog prvog seta, krivo mi je zbog trećeg, zbog četvrtog seta gde sam servirao za četvrti set, ali šta je tu je, mislim da je dobar turnir iza mene, dobio sam dva dobra igrača, sa četvrtim na svetu sam igrao, ajmo reći, egal, nije se videla neka velika razlika, tako da video sam gde, na čemu treba da radim i idem podignute glave kući. Evo, upravo si spomenuo da znaš na čemu treba da radiš, možeš da nam otkriješ otprilike šta je to da bi podigao nivo? Sigurno da moram još malo fizički dojačam i moram da se više, da obratim pažnju na servisu. Mislim da je tu ključ da dobijem više tih lakih poena na servisu, jer se svaki poen moram mučiti na moju servu, tako da ću raditi na tome, radit ću na agresivnosti i mislim da sve ide kako treba. Da li je možda postala mogućnost da se sinoć ranije prekine duel? Da, postala mogućnost, nego ja sam bio u naletu, pitali su da li želim da završim, ja nisam želeo jer sam vodio 5-2, 5-3 i mislio sam ajde sad ću da završim taj set pa da idem kući opet lakše 2-1 nego ovo što se izdešavalo, ali nisam uspeo u tome i danas srećom sam dobro okrenuo i moglo se zakovati, otiću peti set i krivo mi je zbog toga. I za kraj rekao si da ti je ovo najbolja sezona u karijeri. Da li si do kraja sezone postavio neke ciljeve koje želiš da ostvariš? Ja sam postavio da uđem u 50 ove godine, ja sam trenutno 52-3, tako da sam to već skoro i uradio. Tako da voleo bih da uđem u prvih 30, da se vratim gde mi je mesto, gde sam bio prošle godine. I samo da budem zdrav i ja verujem da ću to uspeti.